Ako nas je obata postoja tamo mala Palestina i golema Palestina, koliko ja sam zapoznan, tamo kanalot je izgraden okolo 500 do 600 metri i opštinata ima dadano 700.000 evra za to. E sega, dokoliko postoji ušte nekoj problem koji je nerešen, znači može bi imalo nekoj problem, ki izlaze ekipata na vodovod i na komunalnata, od komunalnata opština vo sreda najverojatno na teren, ka napravat specifikacija na terenot i dokoliko ima možnost, ke se dorealizira projektot. So, to je problem što ima pri tome.